Prijem za dvojicu sportista Andriju i Stevana Živkovića koji su prethodnih dana ispisali novu stranicu istorije Niša priređeni u prostorijama gradske opštine Palilula. Fudbaler Andrija Živković se sa omladinskom selekcijom Srbije na nedavno završenom svetskom prvenstvu na Novom Zelandu okitio titulom svetskog prvaka. Dok je kickbokser Stevan Živković prošlog petka ostvario san i pred svojom publikom u hali Čajer osvojio pojas profesionalnog šampiona Evrope. Stvarno smo učinili veliki korak za naše karijere, našu budućnost. Stvarno ovo nije uopšte mala stvar. Osvojili smo svetsko prvenstvo 20 godina, veoma veliki uspeh. Mi smo bili u šoku, stvarno nismo mogli da verujemo. Stvarno mi jako puno znači ovo, jer tu grad Niš je uz mene, to mi stvarno puno znači. I pre svega zato što volim svoj rodni grad. Tako da još jednom bih mogao samo svima se zahvaliti. Ja nisam svestan svog uspeha i dalje. Meni ovo, ja sam i rekao da je meni san da radim pred našom publikom, borio se u celom svetu, ali san mi je da radim pred našom publikom, pred svojim navijačima, pred svojim prijateljima i porodicom. Plus to je bilo za ovako veliki pojas i veliki uspeh je došao. Kao što znate, Niš je grad sporta, kao što vidimo, i drago mi je da je to bilo u Nišu i da sam ja ovde osvojio ovako prestižnu medalju. I nadam se da će Nice Fight Night biti sledeće godine, da će doći još veći broj Nišlija ako je to moguće, pošto je, kao što znate, bila puna hala. Predsednik opštine Palilula Boban Đunić uručio je Živkovićima zahvalnice za doprinos i unapređenje sporta i najavio da će ova opština nastaviti da pomaže mlade sportiste. Čast, ponos i dika da su dva Živkovića upravo sa teritorije gradske opštine Palilula, promovišući sport, promovišući zdrave stilove života, postali su svetski prvaci i evropski prvaci. Meni je izuzetno zadovoljstvo da sam predsednik gradske opštine sa koje teritorije ova dva Živkovića i potiču. Mi ćemo se potruditi da naše snove koje ćemo sanjati preko njih ostvarimo i dalje i da im dajemo maksimalnu pomoć i podršku u daljim borbama i u daljim utakmicama i u borbama. A što se mene lično tiče, moje srce prepuno, jer danas je bilo puno dece koje su upravo i došlo da odaju čast i da pozdrave od vas Živkovića. Na kraju prijema Andrija i Stevan su se družili sa mališanima iz akcije Pomozimo našoj deci i uručili im prigodne poklone.